prozor gledam sokak naš i bolna sećanja me krenu na slikama od nekada ti i ja. Spaja, razdvaja i u njoj nema pravila, svaki početak je i kraj, ako ljubav izgubi tu čar. A kad već tu smo, ti i ja, ne daj da ugasi se žar. Jer kada dušom hladan vetar zavlada, znaj, suđen nam je kraj. Čarolija, čuda sveta sva, niti je magija među zvezdama. A kad me pogledaš, bez daha ostavljaš sve o čemu sanjam ja, sa sobom si mi donela, ostala ne ostala, već si posebna. Sve o čemu sanjaš ti, iz obe ruke nudim ti, ostali ne ostali, već smo posebni. Lepo, poštovani gledalci, moj vaš gost, Davor Lazić, dobro jutro. Dobro jutro, Branko. Dobro mi došao. Hvala vam na pozivu i dobro jutro vama i vašim gledalcima. Šta smo ovo čuli? Ovo smo čuli neke, moje u stvari, dve autorske pesme. Prva pesma je, urađena je melodija na tekst Teodore Stojanović, a druga je kompletno moja, obzirom da je to nešto čime se bavim, jel? Dobro, imali šanse da nešto snimite? Koliko je uopšte teško početniku da, odnosno pevaču, da izda svoj materijal? Jako je teško uopšte autorima, neafirmisanim, zato što znamo u kakvom vremenu živimo, jel? Žao mi je što je tako, obzirom da spadam i sam među takve. Konkretno u mom slučaju, postoji jedna mogućnost saradnje sa jednim bendom iz Novog Sada. Najprej smo prijatelji, a samim tim došli smo do toga da možemo da budemo i saradnici. Oni su bili gosti kod vas, oni su nam zajednički prijatelji, ja ih ovim putem pozdravljam, to je bend Talasna dužina i nadam se da ću sa njima na obostrano zadovoljstvo da dve neke pesme promovišem, jel? Jel možemo nekde da vas slušamo, gledamo? Pa ja moram da priznam da sam ja trenutno u fazi onoj stvaralačkoj i da sam se malo povukao od nastupa. Dobro, možete malo, možeš malo da stvaraš i da radiš, znaš što radiš? Naravno, samo život muzičara je malo stresan, iako postoje jako lepih situacija koje se dešavaju, ali to su rad do kasnu noć. To je iscrpljivanje energije, onda u mom slučaju meni to ne odgovara kada treba da sednem da pravim nešto svoje. Tako da ja sam sveo na nekih jednom do dva puta mjesečno u Beogradu sa drugarima, sa kojima sam i pre svirao, odsviram nekad neku svirku, naravno ne možete bez toga, to vam je u krvi, morate da svirate. Šta se svira, sam autorsko ili sve? Ne. A obzirom da sviramo u lokalu kafanskog tipa, sve su popularnije više ove stare kafane, karirani stolnjaci, poznati repertoar pop rock,
i onda se završi na nekoj narodnoj. Ali teško pravim kompromise, ali ova narodna koja je kod nas na repertuaru, kao što su stare, ono, Toma Zdravković, Hari Džinović, to prosto uživanje za sviranje i za pevanje i onda... Tako, ima. Za svakoga po nešto. Neke, za svakoga po nešto. Neke tvoje kolege su kategorične, znači samo sviraju autorske, neke samo sviraju pop rock. Da. Pa, znate kako... Ja mislim da treba znati sve, nikad se ne zna. Naravno. Kada naravno. Može, gde, kad, šta je, da zatrebaju u kom lokalu, koji kafani. Naravno. Sad to je sad stvar razmišljanja. Pa ja sad, znate, da biste isključivo pravili svirke samo sa svojim pesmama, morate da budete zaista poznati, da imate mnogo tako hitova, je. A ne vidim nešto da kod nas ima baš bendova sa mnogo hitova. Sem što bih spomenuo, na primjer, Lexington, Tropico, Amadeus band, to su već bendovi koji mogu da... I Davor Lazić u nekom bliskoj budućnosti. A, ja se nadam. Hoćemo da čujemo još nešto? Pa, hajde... Sad ćemo čuti. Evo, U grupa, jedna jutarnja pesma. Iako sunca nema baš napolju, ali... Biće ga, biće. Maš. Probudi me sunce kroz prozore prljave musave. Oblačim se žurno, kafu pijem, nestajem. Trljam oči sanjive da mi ne bi zaspale. Vrata guram nervozno, ptice gledam slobodne. Odlazim dok još drugi spavaju. Koraci zvočnikom odzvanjaju. Na obali začaravija sanjarim. Kao lađe velike kad otplovim. Evo to, na primjer, od U grupe. A možemo da čujemo i, obzirom da jel, se bavim autorskim stvarima, jednog od najdražih kantautora. Opet krivi tip, no ljubavni peh, mimo svakog reda, nešto nam se ne da. Luda ženska glava, viša sila, a mimo svakog reda, ma nešto nam se ne da. A što da pjevam sad, kad to svako zna? A što mi značiš ti, a što ti značim ja? Ma što da pjevam sad, kad to znaju svi? Jedno osjećam ja, a drugo osjećaš ti. Da jedno osjećam ja, a drugo osjećaš ti. To je bio Miladin Šobić, inače. Dobro, hvala lepo što si bio gostitelj programa. Hvala vama. Želim ti puno uspeha. Nadam se, barem jedno dve pesme, tri CD-u ili već kako kažu. Ja mislim da ćemo, promo. Da, mislim da ćemo se vidjeti tim povodom. I nadam se jednoj u Staroj Pazovi. Da. U svakom slučaju, hvala na pozivu. Ja ću se rado odazvati i ako bude prilike, vidimo se negde na piću. Sve najbolje. Hvala vam.